Inka, što ti ljubi? Hoće da, da puca iz puške čiji nisu kalibar. Pa sad. Sad mi to više ne boli. To ne umem, ja to neću. Mislim, nije da ne umem, te kako. Jan? Ne štrko da Bog da! Mirko, bre! Zato se objasni, Mirko, bre! Mnogo radim, mnogo se trudim i mislim da se to i vidi iskreno. I mnogo se trudim, to je tačno i vidi se. Pre svega sam se najviše bavila u ovoj prvoj polovini 2023. godine mojim fizičkim izgledom. Mislim da sam dovela telo do savršenstva, zdrava ishrana, treninzi, laser i sve ono što je negde neophodno da zaista izgledam fenomenalno i fatalno. Kutovičik i magarac. Isu, šta ti je? Isu, jer te koliko kamion šta ti? Pa ja ubio u tane u nas. Pa pozovi će šta ti je isto, ha? Da, no mu je ne mora. Ti? Uroje. Ti? Kumo? Naravno da volim seks. Pa koja žena koja je umetnik, pitaš umetnicu da li voli seks? Ne boj se, kumo, sad ću protepi makas. Jau, mene ne može da trpi muškarac koji ima problem sa svojim egom. Ako sam u nečemu dobra, ljudi misle da sam najbolja u emisiji. Da li ti kuda? Ne, preš. Ja sam najveća čarobnica u krevetu. Ja nisam kurva. Zašto? Što? Žiko, što sad radi? Jebe. Eto je onda stvar režije.